Goco, hvala. Upravo o svemu tome razgovaram sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Gospodin predsedniče, dobro jutro, odnosno ovde već dobar dan. Dobar dan vama i vašem gledalcu. Posetu Baku započeli ste sastankom sa predsednikom Azerbejdžana Alijevim i negde kao najvažniju poruku nakon tog sastanka istakli ste potencijalnu saradnju na izgradnji gasne elektrane i to nije neka nova ideja. Čuli smo i u prethodnim godinama, ali posle tog sastanka koliko smo bliže realizaciji? To je jedna od stvari. Imali smo juče i danas mnogo bilateralnih sastanaka. Dakle, sa predsednikom Alijevim vrlo važno, jer su to bili i predstavnici Sokara i ljudi iz njegove vlade zadužene za ekonomsku saradnju. Dakle, i oni grade elektrane koje su u stanju da proizvedu i po preko 1 gigavat električne energije. Mi smo se uvek ograničavali na 300-350 megavata, a ukoliko bismo mogli da podignemo jednu veliku gasnu elektranu, to bi u značajnoj meri obezbedilo i osiguralo naše potrebe za električnom energijom u budućnosti. Mi moramo da vodimo računa o tome i cela tema kopa danas, osim stvaranja mira u svetu, jer ako nismo u stanju da napravimo mir, onda o čemu dalje pričamo. Drugo je finansiranje svih ovih skupih projekata, jer sve što moramo da radimo na zelenoj energiji, na boljoj životnoj sredini i okolini, sve što moramo da radimo na čistim izvorima energije, izbacivanju fosilnih goriva, sve je vezano za ogroman novac. Sve kasne, svi kasnimo, sve kasni svuda, morate da obezbeđujete i balansirajuću energiju, što ljudi ne moraju čak ni da razumiju. Samo hoću kažem da je ogroman novac u pitanju. Ovo je jedan od načina da mi sebe obezbedimo, posebno sigurnost snabdevanja gasom, ukoliko bi nam partner u svemu tome, dakle, i akcije zajedno sa nama u tom preduzeću imala i azerbejdžanska strana i to je za nas nešto važno. Koliko bi konkretno električne energije na taj način mogli da dobijemo i da li bi mogli nadomestiti onaj deo koji uvozimo? Mi sada poslednja dva meseca izvozimo električnu energiju, ali ste vi u pravu, ne samo što ide zima, sad ide i leto, leti trošimo više nego zime, ne biste verovali. Imali smo tri dana u avgustu kada trošimo više nego 18. decembra, dan uoči Svetog Nikole, kada ljudi spremaju u kući ručkove i večere za slavu, pa koji je inače dan poznat po najvećoj potrošnji, pa smo leti trošili više, zato što su ljudi, navike su drugačije, životni standard je otišao visoko, ljudi žele da imaju klime, industrija naša raste, potrebno je veća i potrošnja gasa i električne energije. Računajte samo jednu stvar, koliko je to važno, dakle, uz potrošnju veštačke inteligencije, dakle, uz dolazak veštačke inteligencije na američki kontinent i potrošnju na električne baterije i na sve drugo, na jačajuću tu inovativnu, inventivnu industriju u Sjedinjenim Državama, Amerikanci će sve manje LNG-a da izvoze u Evropu. To što kaže Ursula, mi ćemo kupujemo, pa imaš da kupujemo još 3 godine. Posle toga nećemo imati šta da kupujemo od Amerikanaca, jer će oni trošiti na svoje potrebe, čak će i da uvoze. Dakle, i oni znaju šta je to što se dešava. Mi moramo da razumemo šta je to što se dešava. Zato nam je potreban ugovor sa Rusima, zato nam je potreban ugovor sa Azerbejdžanom, zato su nam potrebne gasne elektrane, to je čista energija, ali možemo da idemo, ja verujem, čak da pravimo ili dve od po 350 ili da pravimo jednu od 1 gigavata, jer u svakom trenutku ako imate dovoljne količine gasa možete da imate kapacitet energije, električne energije od 1 gigavata. To je za nas od izuzetnog značaja i mi više problema nemamo, makar u narednih 7, 8, 9 godina. Ali moramo da se pripremamo za dalje godine, jer ćemo mi i dalje da napredujemo i zato je važno da počnemo da razgovaramo o nuklearnim modularnim reaktorima. A nisam siguran da u ovom trenutku, imamo mi divnih, pametnih ljudi koje sam i upoznao i u CERN-u i na nekim drugim mestima i u Srbiji, u Vinči i svuda, da imamo dovoljno kapacitete i znanja da to uradimo. Znači moramo razmišljamo i o uvozu znanja i o uvozu tehnologije da to uradimo brzo i o parama. To je za nas od suštinskog značaja, to su stvari o kojima moramo da razmišljamo u budućnosti. Imao sam posle toga večeru sa Viktorom Orbanom ovde, kao što znate, i imao sam drugu večeru sa šejkom Muhamedom bin Zajedom, razgovarali o svim gorućim geopolitičkim pitanjima, mnogo toga naučio, pokušao da sagledam iz njihovog ugla kako vide i Trumpovu ulogu u svetu, koja neće biti tako jednostavna, ni tako jednoznačna, niti će to biti, rešavaju se svi problemi preko noći. Postoji mala nada,
a da li će mu biti prosta ili teška situacija, plašim se da je situacija mnogo složenija nego što nama izgleda. Upravo se geopolitička situacija analizirala i zbog ovoga o čemu smo ranije govorili, energentima, mi znamo da je tržište i gas i struje osetljivo i na reč, a kamoli na bilo kakve poteze. Evo i u tom kontekstu čuli smo najave da do kraja godine neće biti poskupljenja ni gasa ni struje, ali pod kakvim okolnostima je to izvodljivo i u narednom. Da, to je ono jedino što ljude zanima. Neće biti, ali ljudi moraju znaju, vi možete kažete ljudima, danas vam je na TTF-u na tržištu gasa 485 je cena gasa po kubnom metru, a mi plaćamo 323 na današnji dan. Dakle, hoću samo da vam kažem da mi, zahvaljujući aranžmanu koju imamo sa Ruskom federacijom i relativno povoljnom cenom i sa Azerbejdžanom, plaćamo nižu cenu gasa i zato imamo mogućnost i dalje mi subvencionišemo dodatno i naše stanovništvo i našu industriju, plaćamo nisku cenu gasa, ali u budućnosti će se kroz cenu gasa određivati dobrim delom i cena električne energije. Cena električne energije takođe raste i na futuresima i na svemu drugom, dakle imat ćemo mnogo problema, cela Evropa, krenuli napadi na elektropostrojenje u Ukrajini, Rusiji i tako dalje, to će biti potpuni haos i potpuni kolaps energetskog sistema u delovima Evrope, ne samo u tim zemljama. Tako da, mnogo muka, mnogo problema, ali mi moramo sebe da gledamo i da razvijamo, da pravimo nove kapacitete kako bismo mogli i našim potrebama u budućnosti, ali i svim onim što neko naziva crni labud, iznenadnim događajima koji mogu sve da preokrenu i promene, da i na takve izazove možemo da odgovorimo. I o tome će se razgovarati i danas i narednih 10 dana na samitu u Baku, ali ono što je stiglo uoči samog samita jeste i potvrda da je 2024. najtoplija godina u istoriji merenja. Takođe se pre toga čula i procena da povećanje globalne temperature za 1 stepen Celzijusa košta 12% svetskog bruto domaćeg proizvoda. Srbija se zagreva brže od globalnog proseka i u tom smislu šta preduzima i koliki troškove, ako znamo koliki su bili u prethodnih 20 godina, na kakve treba se spremiti. To su reči o sveobuhvatnom problemu. To nije jedna sitnica da vi kažete sad ćete raditi irigaciju, navodnjavanje i ne znam, melioraciju i ne znam koje mere agrotehničke da preduzimate. Nas je suša ubila ove godine. Minus 15 i minus 18% kukuruz i pšenica. Dakle, ozbiljan problem. Kad kažem, srećom nama udeo poljoprivrede u BDP-u je sve manji, pa to nadoknađujemo kroz IT sektor, kroz industrializaciju zemlje i sve drugo. Ali moramo da se spremamo da na to možemo da odgovorimo. Istovremeno imate poplove koje nam svaki godin, ove godine nam je 56 lokalnih samouprava bilo pogođeno poplovama. I sad kako sve da pripremite odgovore na to? Kako ćete da izađete iz fosilnih goriva ako ni zbog čega drugog, ne zbog, ne znam, mnogo čistijeg vazduha, što je veoma važno, naravno, već i zbog još jedne stvari, a to je da ne gubite pare u taksama koje će da nametne Evropska unija i neke druge zapadne zemlje koje ćete morati dodatno da plaćate. Dakle, sve to kada radite, morate da pravite celokupan sistem u kojem je pitanje kako ćete da izdržite sa stopom javnog duga. Stopa javnog duga do kraja ove godine po proceni MMF-a i Svetske banke na svetskom nivou iznosit će preko 100%. Na nivou Evropske unije oko 90%. Srbije 46,4%. Dakle, mi imamo u ovom trenutku mogućnosti za ulaganje. Samo moramo da držimo čvrsto naše javne finansije da ne bismo izgubili fokus na tome i da ne bismo upali u situaciju u kojoj se nalaze i mnoge evropske i mnoge svetske zemlje. Dakle, mnogo je komplikovan problem. To ja želim da mi sunce sija, da mi vetar duva i da gledam pastrmku u potočiću, to je lepa priča. Samo što to sve mnogo para zahteva. Upravo novac jeste u fokusu danas i negde da cilj jeste da se napravi finansijski plan koje države koliko... To je nemoguće zato što sve dok ne promene svoju politiku Svetska banka i MMF, a ja ih razumem. Da budem iskren, ja ih razumem. Zato što oni kažu, čekajte, pa ne možemo da damo ljudima da neodgovorno troše pare koje nikada neće da vrate. Tako da, vrlo je to komplikovano oko para i niko neće džabe da daje novac. Tako da, tu će biti, i dalje ne postoje izvori finansiranja, to je suština. Ne postoje izvori finansiranja za ovo što je potrebno i što se priča na svakom kopu, što se pričalo u Glazgovu, što se pričalo u Dubaju, što se priča ovde, što se priča svuda. Jednostavno ne postoje izvori finansiranja i tu smo negde zaglavljeni. Morate da pratite šta je to što Amerika radi i ja vam rekoh šta će da se događa. Morate pratiti Evropu, Kinu. Kad Kina ima veću potrošnju nafte, tad vidite
kako cena skače, Kina smanji potrošnju nafte, cena pada i da ne pričamo o svemu drugom. A sve to i tekako povezano, mi mali samo moramo to da pratimo i da imamo što više jastuka, bafera kojima možemo da ublažimo probleme sa kojima se suočava. Šta onda očekujete od današnjeg razgovora ovde? Ništa, očekujem dobre bilateralne susrete i očekujem da dalje razmišljamo o svim energetskim pitanjima, o svim pitanjima koji se tiču zaštite životne sredine i da gledamo kako i na koji način da pronalazimo dobre izvore finansiranja. Inače, što se zaključaka tiče, to zaključaka sam se nagledao u prethodnih 12 godina kako hoćete, a na kraju krajeva sve pojedinačno vlade donose odluke o svojim zemljama. I neki od lidera evropskih nisu došli na samit u Baku iz različitih razloga i to smo mogli da čujemo i od Makrona zbog nekih odnosa sa Azerbejdžanom. Ursula von der Leyen je rekla da ima preča unutrašnja pitanja. U jednom trenutku vi ste doveli u pitanje dolazak u Azerbejdžan, ali ste juče rekli da ste procenili da treba da dođete i da možete da dođete. U Beogradu je održan protest, čuli smo još jednom zahteve, a to je smena predsednika vlade Miloša Vučevića, gradonačelnika Novog Sada. Kako ste vi razumeli poruke koje su poslate ispred vlade? Vas je bilo sramota da kažete šta sam tačno rekao. Ja sam rekao da sam procenio da neće biti nikakvih problema i da će skup da bude neuspešan i da sam zato, i to sam vam rekao pre nego što je skup održan, i dobro sam procenio. Dakle, ja ću sada da govorim ponovo, da vas iznenadim. Dakle, dobro sam procenio jer su napravili mnogo katastrofalnih grešaka. Ne možete da obmanjujete narod. Ne možete da kažete, ne možete svaku tragediju pre svega da koristite za dobijanje političkih poena. Sa druge strane, ne možete narodu da kažete i Vučić nije zapalio sveću. Mi pokažemo sliku gde sam zapalio sveću. Onda, jer vi mislite da ljudi žive u balonu N1 i Nove S i njihovih neistina i da niko drugi ne može da vidi. Ne možete da kažete ovo su bili ubačeni elementi, a sutradan kažete pustite nam na slobodu ubačene elemente. Ne možete da kažete ej, zašto si otišao da izjavi saučešće porodici, ta porodica je kriva što te je primila. Prosto ne možete takve stvari da radite. Nisu ljudi kreteni i nemojte da ih ponižavate i da ih doživljavate na taj način. I pošto sam to sve video, znao sam kakva će reakcija ljudi da bude i čak je bilo mnogo manje od onoga što sam i ja očekivao što se broja prisutnih tiče. Što se tiče poruka, ja ću sad da vam okrenem i da vam kažem nešto drugačije. Da ne bi se irili ljudi iz vlasti zbog njihovog neuspeha, to je rezultat ne toga što ljudi nisu zabrinuti, jesu ljudi zabrinuti, traže ljudi odgovornost i traže od nas odgovornost. Mi moramo tu odgovornost da pokažemo i da napravimo razliku. I zato tražimo ljudi iz vlade ne da se ire zbog nečijeg neuspeha, već da pokažu odgovornost. Ja znam da neki ljudi namerno nisu podnosili ostavke ili im nije dozvoljeno da podnose pre tog skupa, da se ne bi reklo da je to urađeno pod pritiskom nekog drugog. Evo vam sada prilike, pokažite moralnu i političku odgovornost. Molim takođe tužioca da vredno nastavi da rade. Znam koliko im je teško. Znam koliko je komplikovan slučaj. To ne dao Bog nikome takav slučaj. Dakle, ali ga molim ih da rade vredno, naporno i da pokažu ljudima šta je njihov zahtev za krivičnom odgovornošću. Dakle, mi moramo da pokažemo ne samo pijetet, ne samo brigu o porodicama koje se podrazumeva stradalih, već moramo pokažemo da smo odgovorno društvo i da ćemo znati da kaznimo krivično one koji su krivi, a politička i moralna odgovornost mora da bude na višem nivou upravo da bismo napravili razliku između onih koji su neodgovorni i koji misle da mogu bukvalno obmanama nešto da dobiju. Kako ćete pričati korupcija ubija, pošaljete čoveka koji je glasao iz Soluna i koji je osuđen na zatvorsku kaznu zbog krađe 1,3 miliona evra. I vi mislite da će narodu to da poveruje. Kažete korupcija ubila, nemate ni jedan dokaz i ja vam kažem nikakve korupcije tu nije bilo. To je stručni problem, problem struke, ali ne vredi. Ne možete kad ljudi misle da je dovoljno da govorite samo nešto protiv nekoga i da ćete time da dobijete ljude na ulici. Nećete i ne možete. I predsednik vlade... Politika je potrebna da se vodi na mnogo ozbiljniji način. Ovo je moj poziv svima koji drugačije misle od nas. Važan poziv. Ajde ljudi, koncentrišite se, bit će izbori uskoro. Za 2 godine, 2 godine i 3 meseca maksimalno. Koncentrišite se na rad, ponudite neke programe, ponudite neke planove, dobro za Srbiju. Mene ono što sad najviše brine da završim sa tim, ne bih da ih učim dalje, pokušao sam to i na jednoj emisiji na Happy televiziji, pa me nisu slušali.
Dakle, za mene je veliki problem danas hoćemo li mi stići za Expo. Hoćemo li mi stići sve ovo o čemu smo i danas ovde pričali nas dvoje, dakle, hoćemo li stići to sve da uradimo. I zato želim po svaku cenu da zamolim ljude da se maksimalno angažuju, da radimo, jer nam to donosi rast, to nam donosi povećanje plate i penzije, to nam donosi bolji životni standard. Za 15 dana se isplaćuju uvećane penzije za gotovo 11%, dakle, odnosno, za 15 dana se povećavaju penzije, u januaru se već isplaćuju penzije za decembar od 11% za naše 10,9, ako se ne varam, za naše penzionere. Dakle, to je veliko povećanje, to je značajno povećanje. Moramo i u budućnosti da povećamo penzije značajno. Penzije su zaostale, moramo da to isto radimo i sa platama. Da bismo to imali, moramo da rastemo i moramo da radimo. Moramo se koncentrišemo na posao. I kao što vidite u politici, kao veteran, ipak sam znao prilično dobro kako se stvari odvijaju i kakva će reakcija ljudi da bude. Zato molim sve da se posvete svom poslu, da rade, da Srbiju guramo napred. 2025. godina biće godina odlučujućih promjena u svetu. Biće mnogo teže i predsjedniku Trumpu nego što neki misle i ne ide to tako i mnoge stvari nam se neće dopasti kao što se mi nadamo da će nam se sve dopasti. Neće svakako. I to je godina kada će biti rekonstrukcija vlade. Koga očekujete da bude zamenjena to otprilike? To je stvar premijera Vučevića, pre svega Srpske napredne stranke, kao najodgovornije, najbolje i najvažnije političke stranke u Srbiji. Ako me budu pitali, a verujem da hoće, ja ću njima reći šta je to što mislim. Ja mislim da su i po tom pitanju potrebne značajne promene. Neki ljudi su se umorili, već su naviknuti da budu ministri i to im je postala rutina, a nije dobro kad im nešto postane rutina. Morate da imate energiju, morate da imate, ako posle ovoliko godina nemate krvi, energije i snage više nego što ja imam, onda niste za to mesto. Ako na posao dođete u 9:30, a već u 11:30 ste izašli sa posla jer imate pametnije stvari da radite, onda taj posao više nije za vas. Možete li da ne precizirate? Pa kako mogu ja da preciziram? Nisam ja taj koji donosim konačnu odluku, ali ću svakako reći šta mislim. I da, ja mislim da je ovo vreme i svako teško vreme, kada god imate neki problem u Srbiji, kada imate tragediju u Ribnikaru, tragediju u Duboni, tragediju u Orašju, kada imate Malom Orašju tragediju, kada imate bilo gde, kao što je ovo u Novom Sadu, uvek vam u tom vremenu se pokaže i oni koji su sa vama, koji se kukavički odnose i ponašaju, od ljudi unutar političke partije koju volite i koje pripadate, do vaših koalicionih partnera koji se sakriju u mišju rupu, tako beskrupulozno, usput čak kod političkih protivnika i vas, optužujući za sve to, krijući se negde i nadajući se kako će... Hoće li onda i koalicioni partneri biti u okviru rekonstrukcije vlade preispitani? Ja sam apsolutno siguran u to. Gotovo apsolutno siguran. Znate, u odnosu prema nekome uvek imate, ja to nazivam, 10 stepenika na merdevinama. Ne pada vam poverenje odjednom, u svakom odnosu. Pustite, pa jedna greška, druga, treća, peta, poverenje se spušta. U nekom trenutku to poverenje više nema stepenika gde može da se spušta. Tad je vreme da stvari menjate. Hvala vam najlepše na razgovoru. Hvala.